Kremov, broj 2. To je ruski avion, on je konstruisan davno, negde 50-ih godina onoga veka. I on je u aktivnoj upotrebi i dan danas. Smatra se da je on otprilike najbezbedniji i najbolji avion za servise u smislu prevoza putnika, bacanje padobranaca, iskakanje padobranaca. Ja, mi kažemo bacanje, piloti kažu ne, ja, e, iskakanje, da bome. E, onda prskanje ovaj, poljoprivreda, znači protiv komaraca, protiv kupara, protiv raznih štetočina prirodnih, a takođe su veoma korisni i za gašenje požara, što se pokazalo zadnjih godina, jer naša avijacija je uspela da jedan kontejner ubaci unutra, u koji može u trenutku da izbaci oko tonu i po vode, do dve tone vode. A na kojoj visini smo leteli sad? Mi smo trenutno leteli jedan takozvani školski krug, to je jedan krug oko, u zoni aerodroma, i mi smo leteli na neku nižu visinu, mi smo oko 200 metara. Promotivno, ovaj, eto da malo vidite i okolinu, oko aerodroma Lisicu i Jarak, a inače, taj avion je jako sposoban, ima jak motor od 1000 konja, četvrokratku Elisu i zvezdasti motor, i zbog toga se za njega kaže da je jako pouzdan.